Ljudi, evo me posle 358.000 godina, neću se pravdati, ali bila sam u nekoj fazi života, u nekoj negativnoj fazi jer sam bila toliko samokritična i sve što sam snimala nisam izbacivala uopšte jer mi se ništa nije sviđalo. Vi znate da sam ja tako jednostavno, ja sam iz fazona uvek može bolje, ovo nije dovoljno dobro, ovo nije dovoljno interesantno, ovo je ovako, ovo je onako. I nekako sam bila u fazi nekoj da mi se prosto nije snimalo i vi znate da ja YouTube gledam kao svoj hobi, tako da nisam žela da vam prosto izbacujem neke videe gdje nisam dovoljno pozitivna. Sad ćete vidjeti ovu, vidi kako je lepa kosa ovako. Jel da? Lepa frizor. Dobro, ova, znate, ova lepa. Kako je lepa? Nije ova. Ona što izgleda kao stavaleta. E, ha. Ta je najbolja. E, beži tamo vređi, ti šta je prava žena. Što je to top? To top. Mala fura. E, budalo jedna, beži mi tamo s očiju da te ne vidim, to top. Što se tiče današnjeg videa, prije vloga koji sam planirala da vam izbacim, hoću da vam snimim Lounge Underwear Haul u saradnji sa njima. U njihovom sajtu kreće sale, tako da sam ja htjela da vam pokažem neke stvari koje sam poručila iz njihove te kao novije kolekcije. Marite moju kosu, moram njim da se farbam, ali tražim neki dobar salon ovdje jer stvarno ne želim više da idem kod ovih i da toliko plaćam i da dobijem katastrofu na glavi. Tako da tražim neki dobar salon i da se ošišam ponovo nakon na moj dobar haž. Što se tiče ove prelepe kutije, nju možete da kupite ako nekom kupujete kao poklon, tako da čisto da znate, mislim da nije skupa, negdje oko 5 pounds ili eura, nisam sigurna, ali ako budete izabrali EU, onda će vam biti cene u eurima pa ćete moći da vidite na njihovom sajtu. Ja vam ispod u opisu videa ostavljam sve ove linkove i link za do sajta. Imamo razne neke prelepe boje, neki će biti na sniženju, neki neće, zato što su baš nova kolekcija. Ja nemam trenutnu informaciju kakva će biti cena, znam samo da sale počinje od prvog, tako da je već live kad vi budete gledali ovaj video, ostavit ću vam link do sajta odmah ispod videa. Neke stvari će biti na sale-u, neke neće, ja ću vam naznačiti koje jesu, koje nisu, čisto da možete da vidite. I to vam je to, tako da krećemo, prvo ćemo da krenemo od nove kolekcije, nešto što neće biti na sale-u. Dobila sam jedno pitanje kad sam postavila ono kao anonimno na Instagramu da me pitate što god vas interesuje. I neko me pitao da li stvarno ja nosim lounge, iako ih reklamiram i ovdje i na Instagramu. Ljudi, ja samo njih nosim. Ja sad kad bi vam skinula ovu košulju, vi bi vidjeli lounge, bukvalno set. Jako ih puno volim i stvarno, toliko sam ljudi navukla na lounge. Pre ih nisu poručivali jer su cene skuplje, međutim stvarno vi kad vidite ovaj kvalitet, isplati se i vredi svake pare. Tako da ako razmišljate da uložite u neki veš, sad je i pravi moment jer je sale, tako da ako stvarno budete htjeli da poručite nešto s njihovih sajta, imate moje preporuke jer su fenomenalni. Komplet je sheer floral balkoni koji izgleda ovako. U roze boji sam izabrala. Ima ove cvetiće po sebi. Ovo im je najnovija kolekcija i jako mi se sviđaju ove bretelice koje su ovako kao duple. Ovako izgledaju pozadi i ovdje napred imate ovaj kao lounge mini kao detalj dekorativni. Ovako izgleda gornji deo, iskreno, predivno. Što se tiče gornjeg dela, ja sam ga uzela u veličini 34D i ovako izgleda donji deo, veličina S. Isto pozadi ima ovako, ovaj kao mi njihov logo, detalj, preslatko. I još jedna letnja kolekcija, u pitanju je ovaj beli. Jao, bože, koliko je ovo sve lepo. Ovako izgleda. Ovako izgleda, ovdje imate također šare, bože koliko je lepo, e, i ovako izgleda pozadi i uz njega idu ove gaćice koje su predivne i uz njega dođu ove gaćice bele sa ovom šarom napred i ovako izgledaju pozadi. Sve veličine su 34D i gaćice S. Tako je uvek uzimam kod njih. Osim kad su u pitanju oni topići, oni su mi uvek u veličini S ili S+. Zavisi, vidim po modelu pa prosto izmerim. Otprilike kad vidim ju kako izgleda, onda otprilike pogledam koja je meni veličina treba. E sad, imamo moj omiljeni komplet. Ovo mi je možda i najomiljeniji. Topić izgleda ovako. Beli, onako je poluprovidan, providi se, ali ne previše. Ako čujete da duva nešto iza kamere, to je klima koju sam udarila da duva u mene, jer je napolju takva zapara i kiša će da udari, ali dok ne udari, da se ja ne bi ugušila, morala sam da
počne da duva u mene. Ovako izgleda komplet. U pitanju je... Ovako izgleda set. Da vidite ove šarice prelepe. On je u veličini S. Tako da, gornji deo u veličini S. Zatim imamo duboki veš koji izgleda ovako. Sa istim tim šaricama. I ima ove... Već mi je neko rekao kako se ovo zove, ja sam opet zaboravila. On je u veličini S. I također dobijete ovo za oko nogu. Ovo je meni savršeno, neku mladu, za venčanje neko, pogotovo ovi ovako koliko su slatki, to se kači za... Imate i ove kao kačaljkice koje idu na, na ove linice od kačica. To je što se tiče ovog belog kompleta, on se zove Angelina. Možda pogledaš samo da je teško? Da tebe je poslao, da njega ne vidi neko. Sam sebe poslao, rekao nam mogu sam sebe poslao. Idemo dalje, sad imamo Silk Balkoni. Samo pogledajte ovu boju. Fantazija, fantazija, fantazija. Ovako izgleda, joj Bože koliko je ovo lepo. Ovakav imam i zeleni. Sad sam uzela i ljubičasti jer je savršen. Jedan jako ženstven komplet. Predivno, predivno. I uz njega ide i ovaj donji deo. Voila! I ovako izgledaju pozadi. Komplet koji hoću da vam pokažem je komplet koji sam već nosila jer ne skidam crni, bež i sad sam uzela beli. Ovakav sam i mami kupila, tj. Dva sam je kupila za rođendan, dva ova seta jer su predivna. Kupila sam i drugarici jedan isto tako. Tako da su ovi kompleti, ovo je Bear Collection, ne treba ni da gledam, ali ću se da potvrdim, da. Najbolja ovo. Mislim da nikad u životu neću nigde drugde kupiti neki pamučni brus, jer ovo ne osjećate. Znači ljudi, vi ovo ne osjećate kao da nemate ništa na sebi, ovo je toliko mekano. Opet je super jeste da nema žicu, ima samo jastučiće, a opet vam nekako prelepo drži grudi, tako da... najbolji brus ikada za svaki dan, najbolji potpisuje. Znači potpisuje, moja veličina 34D, tako lepo stoji, ovako sad možda malo bez veze izgleda, ali tako lepo stoji. Fantazija. I uz njega dođu i ove tagnice koje su udobnost level max. Ovako izgledaju pozadi, veličina S. I posljednje što hoću da vam pokažem jeste jedan set koji je za spavanje. Ja sam već spavala u njemu, nosila sam ga. Ovo je toliko mekano. Što se tiče ovog kompleta, u pitanju je viskoza i elastin. Ko zna kako je viskoza mekana, znači koliko je mekan ovaj komplet. Ja sam spavala ovome, a ja sam osoba koja obično spava u širokim majicama i ne volim da me ništa steže, ali znajte da sam spavala u ovom setu, onda vam je jasno koliko je udoban. Sastoji se od ovog topića gore, koji je u veličini S. Ovaj bež boji donji deo izgleda kao muške bokserice. Ljudi, ovo je toliko udobno i ovo toliko lijepo stoji. Vidjet ćete već, ja sam okačila sliku ovome za Instagram. Prelep set. Što se tiče ovog seta, on je Slumber Pyjama Bralette and Boxer Shorts. Dođu u set, znači kupujete ih zajedno, ne odvojeno. Gospodo, to vam je to što se tiče ovog haul videa. Nadam se da vam se svidio. Sve ove stvari, odnosno većina ovih stvari će sad biti na sale-u, tako da ćete moći sve da nađete to na njihovom sajtu. Ako vas bude zezao shipping, znajte da niste ušli na dobar sajt. Postoji Lounge UK, postoji vam Lounge EU.
Ja uvek poručujem sve sa EU sajta, tako da čisto da znate, ako budete kucali, uđite na EU sajt, inače vam možda može biti konfuzno jer kao pod znacima navoda nema shipping za vašu državu. Lounge dostavlja internacionalno, tako da možete da ga poručite i za Srbiju svuda. Da pijem kaficu, odu da vam editujem ovaj video i vidimo se u sljedećem.